Pozdrav svima, dragi prijatelji, dobrodošli na moj YouTube kanal, ja vas pozdravljam sa još jednim videom koji želim podeliti s vama na samom početku. Sveto pismo, Sveta Božja reč, možete dobiti besplatan primerak, naravno ako pošaljete vašu adresu i broj telefona na moju e-mail adresu, koja glasi docusangelos@yahoo.com. Ja ću vam poslati, zahvaljujući sponzorima. Dakle, imate priliku da dobijete besplatan primerak, da možete čitati, da možete upoznati bolje Božju volju. Dakle, Sveto pismo, Sveta Božja reč je jedna od najvažnijih knjiga koju trebamo posedovati u svojoj biblioteci i koju trebamo čitati, naravno, i da bismo mogli da razumemo Božju volju u ovom vremenu kada vidimo da je na svim mogućim poljima, dakle, ljudska beda, ljudsko licemerje, ljudsko zlo, toliko rašireno, toliko iskeženo, da se više niko toga ne stidi. I ono što je došlo do posebnog izražaja u ovim vremenima u kojima mi sada živimo, to je to ogromno licemerje, dakle dvoličnost, ili bolje rečeno nije dvoličnost, nego jednostavno namera Zapada da apsolutno po bilo kojoj ceni kontroliše ljude i da apsolutno vrši totalni uticaj nad svim državama sveta, pogotovo Zapad koji je, to je Amerika, to je Engleska, to su Francuska i druge evropske zemlje, koje su kolonijalne sile, koji su navikli da žive na tuđem znoju, na tuđoj grbači, tuđim leđima, već decenijama i stolećima. Za njih je ovo vreme posebno stresno, jer jednostavno gube tlo pod nogama. Tako da, vidimo da je pre nedelju ili možda dve bio sastanak Bilderberg grupe koji se održao u Sjedinjenim državama u nekom hotelu gde niko nije imao od javnosti pristup, novinari, dakle niko nije mogao da sluša, da intervjuiše i da vidi šta se govorilo. To je sastanak zatvorenog tipa gde su najelitniji vodeći ljudi ovoga sveta prisustvovali tom sastanku. Pa je posle toga se sastao G7 u Nemačkoj, gde su oni to što su tamo dogovorili sada, to je dakle mozak cele operacije propasti sveta, to je Bilderberg grupa. Zatim je G7, oni su onako finansijeri tih radova koji su se sastali u Nemačkoj, dakle u proteklim danima. I naravno danas i naredna dan dva se ponovo sastaje NATO grupa gde trebaju kao izvođači, fizikalci tih poslova da to sprovedu na terenu. Dakle, vidimo kako se odvija taj mehanizam vlasti te duboke države. Prvo se sakupe oni koji kreiraju svet u Davosu. Pa kada se oni dogovori, kada izdeklamuju šta je plan, onda se sastane Bilderberg grupa da bi taj plan uobličili ko će šta da radi. Pa onda se sastanu G7 da bi oni ozvaničili to što su se tamo dogovorili i naravno na kraju se sastaju grupe NATO saveza države gde oni zapravo su izvođači radova, fizikalci u tom poslu koji sprovode te planove na terenu i koji vrše zavrtanje ruku, ušiju i svega ostalo. I to je sistem koji već jedno poduže vreme funkcioniše i koji je naneo ogromnu štetu ljudskom rodu kao takav, jer to je sistem licemerja, nasilja, to je sistem gde se vrši ogromno nasilje nad malim državama, gde se svi primoravaju da uđu u tor i da rade tačno onako kako im se kaže. I sada kada se nalazimo negde na kraju 6000 godina drugog milenijuma, sada se definitivno Bilderberg grupa, zatim G7, grupa G7, najrazvijenijih zemalja sveta i naravno tu je NATO, spremaju da zagospodare u potpunosti svetom i da u potpunosti cijeli svet stave pod svoju šapu i pod svoju nogu. I to je jedna petina čovečanstva onih koji učestvuju u tome, dok svi ostali su ostali, dakle, koji bi trebali da rade za tu jednu petinu. Ono što je namera, a to je, i sam ruski predsednik je to rekao, do sada su o tome samo govorili teoretičari zavere,
a to je da se želi svetska populacija svesti na zlatnu milijardu i o tome govore i drugi ti uticajni ljudi, ali to opet se kaže, to su neki tamo sociolozi i tako dalje i tako dalje. Međutim, sada o tome govori se sa mnogo zvaničnijeg nivoa i zvaničnijeg mesta, što znači da taj plan i ta namera nije samo plan, nije samo namera, nego jednostavno se želi to uraditi i sprovesti u celome svetu. Procesi koji se trenutno odvijaju su veoma, veoma složeni, višeslojni, odigraju se na svim mogućim nivoima i relacijama i sve se ubrzalo do gotovo neverovatnih brzina. Događaji se odigravaju ogromnom brzinom, ali svakako se takođe i dešavaju tektonske promene u svetu. Gotovo sve se menja, ceo sistem svetske vladavine i strukture moći u svetu se menja. I to je ono što Ameriku i Zapad ponajviše plaši. Kada slušamo različite komentare, onda će kazati, ok, Amerika je sada krenula u pohod na Evropu da je uništi ekonomski i euro, da bi količina dolara koji su u prometu, to je promet, svetski promet od 58% koliko se svetske trgovine i promete obavljaju u dolarima, da bi se dovelo do 72%, ostalo otpada na funtu, švajcarce, rublju i nešto jen, sitno, ali uglavnom američki dolar i naravno euro imaju dominantnu ulogu. I to je ono što se želi sprovesti u svetu, to je ono što se želi uraditi, da se zapravo ponovo celi svet počini Americi. I koliko god da Ameriku vodi predsednik koji je prilično zaborovan i dementan, ipak oni koji stoje iza njega u toj takozvanoj deep state, dubokoj državi, ljudi koji se ne vide u javnosti, ipak oni povlače korake i poteze koji Americi daju i dalje prednost u odnosu na celi svet. I ono što je bitno razumeti, a to je da je prema biblijskom proročanstvu Amerika će odigrati apsolutno negativnu ulogu na kraju istorije spasenja. I svakako da u celoj ovoj sadašnjoj situaciji koja je apsolutno nestabilna, se postavlja pitanje kako će izgledati svet za 10 godina. Ono što se sada radi sa tim NATO savezom, a to je oni su ti koji kreiraju svet fizički, to jest vojnom vojnom moći, oni treba da zaplaniraju do 2030. Zapravo zašto do 2030. da naprave plan koraka šta će oni sve raditi? Pa zato što je plan Klausa Schwaba, Agenda 2020-2030, nije samo nešto što je on napisao kao knjigu, to je nešto što se želi sprovesti, sprovesti u realan život, u realno stanje, tako da se sada planiraju potezi za naredno vreme koje treba da dođe. Šta je svrha toga? Svrha toga je zapravo da se svo svetsko stanovništvo porobi, da se svi ljudi stave u jedan okvir i da celokupan ljudski rod potpadne pod šapu Zapada, Amerike i naravno Rima, Vatikana, koji ipak stoji za svega toga. Jer ono što vidimo kada posmetramo kako je Evropska unija primala države, recimo, u svoje članstvo, sve one države ili republike ili narodi koji nisu bili republike, koji nikad nisu imali republiku, koji su bili na strani nacista u Drugom svjetskom ratu, Bugari, Rumuni, Hrvatska, Slovenija, oni su ad hoc primljeni. Svi oni ostali koji su bili na suprotnoj strani, oni su na standby-u do večnosti, to jest do nikad neće biti primljeni unutar Evropske unije. Tako da u suštini taj sistem koji se gradi na zapadu, taj sistem koji se izgrađuje, isti onaj sistem koji je Adolf Hitler krenuo da gradi, pa je bio malo ometen, Rusi su ga omeli, međutim sada je ideja da se slomi Rusija i zato je 6000 sankcija uvedeno na to da bi se došlo do prirodnih resursa koje Rusija ima, to je nafta, to je gas, to je drvo, kojeg ima u izubelju za narednih milion godina da se seče i da se eksploatiše. Tu su ostale rudna bogatstva kojih ima u izubelju
I naravno ogromno prostranstvo koje Rusija ima i oni žele taj kolač da malo rasčerupaju i tu je Engleska prednjača jer oni su navikli da žive na tuđim leđima. I zanimljivo je kad naši ljudi odu u Englesku, kažu vidi kako oni žive, kako je njima dobro, a mi tu neka sirotinja. Pa naravno kad su opljačkali celi svet, jer to Britansko carstvo je jedno vrijeme bilo carstvo kojem sunce ne zalazi, dakle oni su držali pola čovečanstva ili celo čovečanstvo u svojim rukama, to su bile sve njihove kolonije. Kad opljačkate toliki prostor, onda nije ni čudo što je London onaka kako danas izgleda i ceo taj zapadni svijet, jer to je znoj drugih ljudi. Nisu oni to zaradili, niti su oni tako pametni da tako nešto zarade. Ali definitivno, to je sada nekakva prošlost. I to je nešto što više ne može da se vrati na taj nivo kako je bilo, jer te zemlje su sada ojačale i oni ne mogu to držati u svojim rukama. I to ih čini jako nervoznim i zato oni se sastaju stalno i Bilderberg grupa, i G7, i NATO savez, i onda se ovako regionalno sastaju i pokušavaju da nešto urade da bi vratili stari sjaj i staru slavu, a naravno to ne može. I ono što je potpuno izvesno, a to je da će svi ti potezi koji se sada čine i koji će biti učinjeni, da li će biti globalnog sukoba, verovatno možda i hoće malo većih razmera, sve to zajedno će dovesti čovečanstvo do stanja kada će se kazati da će onemoćati naroda glavari, dakle to proročanstvo, i da neće znati šta da rade. A to je sve vezano u kontekstu Dana Gospodnjeg i ponovnog slavnog Hristovog dolaska. To je dakle neko vreme koje tu sada dolazi pred nama. I naravno, tekstovi u Novom Zavetu koji govore o tome da će dakle doći na naplatu sva ta pljačka i sva ta otimačina, dakle na tim bogatima kaže hodite sada vi bogati i ridajte, jer zlato vaše, bogatstvo vaše istrnu pred očima vašim. I zapravo celi taj zapadni svet, na čelu sa Rimom, Vatikanom, naravno, je moderni Babilon. I Evropska unija, njihov parlament, jeste napravljen kao nedovršena babilonska kula. Dakle, namerno je upotrebljen taj simbol. Zašto? Zato što oni žele da vrate svet u isto ono stanje u koje je bio prilikom zidanja babilonske kule, da se izgradi svet koji je totalno suprotan Bogu, njegovoj istini, njegovom evanđelju, planu spasenja, dakle, koji je babilonska religija, zapravo obožavanje Bala u kojem u centru se stavlja čovek, gde čovek postaje Bog. Nije li to Babilon veliki, što kaže Nabuhodonosor, što ga sazidah mačnom desnicom svojom. Međutim, vidimo da se Nabuhodonosor ipak ponizio i pokajao. Međutim, s druge strane, ono što vidimo, a to je da na zapadu nema ni pokajanja, ni poniženja, nema apsolutno ničeg, samo oholost i drskost kojom se ide naprijed i kojom se želi svet u potpunosti dakle, uništiti, i zdrobiti i slomiti, gde nema nikakvog pokajanja, gde nema morala, gde nema ničega. Naravno, to ne može dugo da traje i Gospod ima rješenje za to, a to je drugi slavni Hristov dolazak. Tako da, fenomen koji mi sada gledamo, tektonske promene u geopolitici, Amerika, G7 i sve to, to su mali koraci ka onome što opisuje Otkrivenje 13. poglavlje, gde će sa velikim gnevom izaći da pogubi zatre mnoge, gde će taj zapadni sistem koji je bio neka demokratija, to više nije, poprilično vremena, zapravo do rušenja kule blizanaca u Sjedinjenim Državama, nema više demokratije na zapadu i ona je tada srušena. Kada su srušili dve kule blizance u Njujorku, srušena je demokratija na zapadu i ostala je samo senka od toga i uvedena je jedna diktatura, jedan totalitarizam, meka moć koja se sprovodi kroz medijski sistem i naravno to neće biti dovoljno. Dakle, sva ta propaganda u medijima, CNN, Sky News, Euronews, te britanske medijske kuće, oni neverovatno uspešno lažu. Dakle, to su najlažovskije medijske kuće koje postoje u svetu, koji grade imperiju laži, dakle, svet ružičastim onako farbaju da izgleda šareno. To nema nikakve veze sa realnošću kako svet stvarno izgleda.
I naravno, to će u jednom trenutku pući, jer i to više ne može da funkcioniše. I kaže tekst tamo u Danilu 11. glavi, izaći će sa velikim gnevom da zatre mnoge, ali će ga glasovi sa istoka i sa severa smesti. Sever znamo, sibirevski, odakle duva. A sa istoka, pa tamo je Kina, Japan, Indija, dakle i oni nisu baš, duše Japan, on je kolonija, ali Indija i Kina, mnogoljudne zemlje, ti glasovi će ga smesti i kaže kada dođe svome kraju, nikomu neće pomoći, dakle nema način da mu se pomogne. I zapravo ono što sledi moćno i veliko, to je drugi slavni Hristov dolazak. I to je zapravo razvezivanje strahovito zamršenog, izvezanog, Gordijevog čvora. Mi znamo kako je Gordijev čvor od strane Aleksandra Makedonskog razrešen, uzeo je meč, presekao ga i evo, kaže, razrešen je. Tako da i ovaj svet koji se kolariću, paniću, pletemo se saniću, dakle, koji se upleo kao mače u kućina, to se više ne može razmrsti. Ko to pije, ko to plaća, ko to šta radi, pa to... To je strašna stvar. Koliko je tu interesa, duboka država, interesi pojedinaca, zatim njihov ego, super ego, njihova oholost, njihova nadmenost, to više ne može da se ispegla i poprave. Baš kao što kaže tamo tekst u evanđeljima, da će Jerusalim gaziti neznabožci dok se ne navrši vreme neznabožaca. I kada se navrši vreme neznabožaca, kada se navrši vreme bezakonika ovoga sveta, onda će Gospod intervenisati unutar istorije i onda dolazi kraj, zapravo drugi slavni Hristov dolazak. I sam Hristos je kazao, kada čujete ratove, glasove o ratovima, nemojte da se uplašite, će biti glad, pomor, zemlja će se tresti. Vidimo da o tome sada se prilično govori da dolazi, ne dolazi što dolazi, nego što su odlučili da dođe i bit će. Ali to još nije kraj, ustaće narod na narod, carstvo na carstvo, bit će haosa po svetu. I kaže Hristos, ključnu stvar, propovedaće se ovo evanđelje o carstvu unutar svetog haosa i tog zapleta svetske politike i krize. Dakle, propovedaće se evanđelje o carstvu po svemu svetu za svedočanstvo svim narodima i onda dolazi kraj. I mi zapravo živimo u vremenu kada zaista dolazi kraj, kada je sve to tu pred vratima blizu i kada je drugi slavni Hristov dolazak tu, kada se može odigrati veoma, veoma brzo. Naravno, završetak 6000 godina istorije sveta je upravo negde u ovom vremenu, da li je to 5-6 godina gore ili 5-6 godina dole, manje je važno, kaže tamo, da se oni dani ne skrate, niko ne bi opstao. Što znači da ako je to i 10 godina gore dole u odnosu na 6000 godina, to je statistička greška, dakle to je minimalni procenat. Čak i to vreme će se skratiti izabranih radi, jer da se ne skrati, niko ne bi opstao. I svakako gnev zapada sve više raste i on će se na kraju pretočiti u dekretu da se pogube svi oni koji se ne uklapaju priču o žigu zveri, imenu zveri, broju zveri, što će biti zapravo ono što danas postoji, što se zove taj zeleni sertifikat, što će biti zapravo identitet zapada, Amerike, Evrope i tog takozvanog razvijenog više nedemokratskog zapada, jer više nije demokratski, nego je nedemokratskog zapada, gde će se nametnuti jedna apsolutna diktatura stanovnicima sveta, diktatura bez presedana unutar istorije. I onda naravno to će imati svoje posljedice i onda sledi drugi slavni Hristov dolazak. Tako da smo mi generacija koja živi u jednom specifičnom vremenu, kada se ispunjavaju najznačajniji, najsloženiji, najteži proročki tekstovi iz Biblije i našu generaciju je zadesilo to vreme da mi živimo u tom vremenu. Mi to sada možemo da gledamo, dakle, kako se prilike u svetu dešavaju, odvijaju i pripremaju čovečanstvo
da ide upravo u tom veoma, veoma negativnom smeru, negativnom putu. I zato možemo slobodno reći da nema još previše vremena ispred nas i kada će svi ovi bezakonici navršiti meru, kada će im isteći rok trajanja, onog trenutka kada donesu smrtni dekret. Za sve one koji ne da ne mogu da kupe i prodaju, to je prva faza, druga faza je smrtni dekret. I naravno, to je kraj. Tu više nema šta da se čeka. Prešli su apsolutno sve crvene linije. I vidimo da se situacija odvija u tom smeru, da se kriza produbljuje u tom pravcu i da će se to odigrati do kraja baš na takav način kako je proročanstvo i kazalo. A sve ovo što sada vidimo zapravo potvrđuje istinitost, tačnost i autentičnost Božje reči. Dakle, vidimo da je to apsolutno tačno i istinito onako kako je prorečeno. Gospode Bože naš, silni, sveti, uzvišeni, slava, sila, moć, čast tebi, neka je za ljubav, za milost, za dobrotu, za dar spasenja u ljubljenom sinu ti nas blagoslovi, da možemo da ti budemo verni i da možemo da se održimo u ovom složenom i kompleksnom vremenu. Pre tvoj slavni dolazak, a tebi sva slava, sila, moć, čast, neka je na svemu ime ljubljenog sina Hrista, do veka večne, u sve vekove vekova. Amin.